Dobrodošli na još jedno Tilde predavanje, to jest predavanje backenda u Freenitu i Flasku. Da li me čujete za početak? I da li je sve ok što se toga tiče, prema što krenemo na... Prema što se ja raspričam, jel te? Dobro. Ako me čujete, onda ćemo ovako. Prošle nedelje smo implementirali jednu search opciju za naš backend da pretražimo naše blog postove. I danas ćemo to malo nadograditi, to jest napraviti malo bolje. Zašto? Zato što prošle nedelje smo koristili get metod, parametre smo slali u headeru, to je bilo čisto zbog vežbe, zato što sam htio da vam pokažem malo nasljeđivanja nekih stvari koje već postoje u Freenitu i da čisto vidite kako neke stvari izgledaju, ali danas ćemo to malo više nadograditi i malo to bolje napraviti, jel te? Zašto ne šaljemo kada imamo search, na primjer, i kada imamo razne parametre koje šaljamo backendu, gdje to može biti jedan veliki niz karaktera, jel te? Razlog zašto nije preporučljivo, možemo slati to u headeru kao što smo mi radili, ali zašto to nije preporučljivo je zato što sam HTTP protokol nema ograničenje koliko karaktera ili koliko bajtova jedan header ili ti zasebni delovi headera mogu da sadrže, ali u zavisnosti od web servera koji koristite, oni imaju ograničenje koliko zapravo kilobajta ili bajta ili kako god mogu da pokupe u jednom headeru. Pa onda, pošto već u samom headeru imamo jako puno stvari koje šaljemo, i ideja je da u headeru koristimo stvari koje standardno koristimo, koje već imamo, i da sve što može biti neki nepredviđen niz, neka nepredviđena veličina, jel te, mi koristimo post metod i to šaljemo u request body-u, to je u telu našeg zahteva. Tako da, eto, to je jedna ideja za danas šta ćemo uraditi. Ono što također ćemo uraditi, malo ćemo se igrati sa tim searchom. Vidjet ćemo proces kada niste baš najbolje upoznati sa kodom, kada niste baš najbolje upoznati sa frameworkom. Malo ćemo probati razne stvari da vidimo kako se nešto ispoljava na naš backend i šta se tu dešava. Get podrazumeva slanje ili u headeru ili u URL-u. Ako se sećaš, imali smo par, evo, ako otvorimo ovdje blog.py, ako pogledaš ovdje ovaj user ID, get metod pokupi taj user ID iz URL-a, dok post može da se šalje, ja mislim da može, skoro sigurno može da se šalje post u headeru, ali post je po nekom standardu, jel te, predviđen da se šalje u message body-u, to jest request body-u, tako da ćemo i mi da se držimo tog standarda. Tako da, da, to je to. Da, ovo je get, ako pogledaš ovaj user ID šimo. Get metod koristi stvari iz URL-a, dok post metod nije predviđen da koristi stvari iz URL-a requesta. Ok, da, kao što sam rekao, danas ćemo se malo igrati, isprobati, pokvariti, napraviti glupe stvari,
napraviti neke erore i onda ćemo na kraju današnjeg predavanja ćemo imati kod koji radi i koji je dobro napisan, ali čisto da vidite sam proces kako je to kada isprobavate jednostavno pa da vidimo šta se to desi. Ok. Sada, samo ja da vidim sekund. Dobre. Prva stvar koju želim da uradim je da otvorim našu šemu SearchPy. I tu trenutno imamo neki tamo string. Tu imamo, to jest imamo naš search parametar koji je naš string i nasleđujemo page and shemu. To je, tako smo uradili prošle nedelje. Ono što ćemo danas da uradimo, evo da se vratim na API i otvorimo SearchPy. Mi imamo naš API endpoint koji uzima kao argumente search shemu koju smo malo pre videli i to dobija iz lokacije headera, jel te? Dobijamo onu paginaciju i dobijamo naš title po kome pretražujemo. I onda dohvatimo taj parametar i uradimo SQL query da dobijemo te blogove. Ono što, prva stvar koju ćemo uraditi, koju smo rekli, ćemo prebaciti ovo iz geta u post. I ovo evo ovako sačuvamo i evo pokrenut ćemo. Ja ću to pokrenuti u novom terminalu da ne bi palio i gasio. Pokrenut ćemo naš projekat, to je pokrenemo bin/init.sh i zatim pokrenemo bin/devil.sh. Ako se desi neki error ili nešto, onda ću ja to prebaciti kod vas na ekran da bi vi videli. Tako da, evo, pokrenuli smo projekat bez ikakvog erora. Ovdje ćemo da odemo na Swagger. I da, prebacili smo se na Swagger. I evo, sad imamo post koji, tako reći, pa dobijemo istu stvar. Samo što je post. E sada, držim, ovo radi. Nema puno razlike. Mi možemo ovo da ostavimo, ali držimo se onog našeg. Mislim našeg. Držimo se, da ga nazovem standardom, da sam get zahtev kupi stvari iz URL-a ili iz headera, dok, ali stvari koje su promenljive najčešće iz URL-a, dok post dobija stvari iz message body-a. Tako da imamo mnogo, mnogo veći span karaktera i mnogo više stvari koje možemo da uradimo. Tako da eto, imamo za sada jedan post. I ako se vratimo na kodić. Ups. Dobre. Ako se vratimo na kod, sada šta tu imamo? Imamo našu search shemu koja je location headers. Ono što ja želim da uradim, ja ne želim više da nasleđujem ovu šemu i da sve to smješta u headeru. To smo uradili prošle nedelje, da vam pokažem to nasleđivanje. Ali, to nije onako kako mi želimo da implementiramo ovaj search. Mislim, zašto sam napravio tako, da nazovimo greškom? Pa ideja je bila da vidite da su neke stvari moguće, da eto, mi želimo da izbjegnemo, da natrpamo te headere sa mnogo, mnogo podataka, pa zbog toga nećemo ovako ostaviti. Tako da, postoji mnogo rješenja za jedan problem. Samo malo istraživanje i naravno posle i iskustva možete naučiti šta je možda bolje rješenje, šta je lošije. I to je to. Da li još neko ima problema sa audijom ili je to samo Šima? Ako je samo Šima, onda je do tebe. Ako još neko ima problema, onda ajde da probamo da rešimo. Dok čekam odgovor, ja ću da nastavim dalje. Da, ok. Ok, s obzirom da... Dobro, sve je tu ok.
S obzirom da ovo želimo da ne koristimo u headerima, ovdje pošto nam treba paginacija, mi ćemo ubaciti page in šema, koju ćemo ostaviti da je u headeru, pošto je to naše ono kako smo do sad radili sa svim requestovima. Tu nema puno podataka, šaljemo dva integera, tako da je to sasvim ok. Ali sada kako ćemo mi dobiti naš search parametar? Pa da bi to izveli, za sada ja ću te izađem iz ovog fajla da otvorim naš u šemi naš ne blockpy nego searchpy, i tu neću da nasledim pageing šemu, nego ću da nasledim paste šemu. To je ono kao i do sada što smo pravili šemu. I ja mislim, samo da proverim da ne bih pisao gluposti. Jeste. Ovdje, naravno, ne treba nam više pageing šema da je nasleđujemo, tako da ne moramo ni da je importujemo. Ali, treba nam naša base šema, pošto nju, jel te, importujemo. Šema.base, jeste. Imamo fields i sad imamo našu base šemu. Super. Nismo nasledili ništa osim iz base šeme ID koji je standardan. I ništa se puno nije promenilo. Ako opet otvorim API, koji sada... Mi smo rekli da trebamo da dodamo i naš search parametar. Kako ćemo to da uradimo? Pa kao što vidite, mi imamo ovdje neki dekorator za argumente, za response. Ono što možemo da uradimo, ja ću sada namjerno napravim jednu grešku, čisto da vidite šta se tu dešava. Mislim da je možda lakše kada vidite grešku, da samim tim i sljedeći put kada se sami susretnete sa njom možda možete da se setite, pa ja sam ovo video, i možda je lakše, zato sada namjerno pravim grešku pa da vidimo šta je zapravo taj ispis što ćemo mi dobiti i kako da to rešimo. Ono što mi možemo da uradimo je da dodamo još jedan argument koji će da bude, samo sekund, importovali smo search shame-u, dobro. Dodat ćemo još jedan argument, koji je naša user, naša search shame-a. Da. Search shame-a. I to je super. To je sada sasvim okej. Ovo je sasvim validan kod, ali, bar ova linija ovdje je validna, ali trenutno smo namjerno nešto zaboravili. Tako da sada kada ja sačuvam ovo i naš kod se učita ponovo, i evo refrešujem ovu stranicu, samo da pogledam chat, dobro. Refrešujemo stranicu i kad pogledamo, pa ovo je super, mi imamo ovdje nešto da pošaljemo, to je ono što smo htjeli da uredimo, jel tako? Ovo šaljemo u headerima, ovo šaljemo kao request body, to je to, zar ne? Ali, i mislim u kodu, mi imamo istu onu logiku od prošli put da baratamo sa tim podacima. I ovdje ćemo staviti, ovo su defaultne vrednosti, ali ajde da ne bude zabune da ih napišemo. I evo, probat ćemo da naradimo neku pretragu. I ako kliknemo execute, dobili smo internal server error. Nešto se tu pokvarilo. Šta kaže? Ako sad pogledamo ovdje šta tu piše, ova linija nam je jako bitna. Naš post uzima dva argumenta, ali smo mu dali tri. Šta se tu desilo i šta to znači, pa evo sad ćete vidimo. Sad ja ne znam
I meni je zbunjujuće zašto je to tako reklo, ali nije ni bitno. Bitno je da znamo kako da rešimo. I ako se vratimo u kod i otvorimo opet search.py, pogledamo ovako. Imamo naše headere u ovim argumentima. Mi imamo... jasan mi je error. imamo naše headere koje smo dodali kao dekorator argumentima. I imamo još jedne argumente koji su search shema. I imamo uvek ovaj prvi argument koji je self. Ali šta je ono nama reklo? Mi smo njemu dali tri argumenta, a naš post uzima dva argumenta. Pa kao što vidite ovdje u našoj funkciji, mi uzimamo argument self i uzmemo argument headers. Ovaj argument nijednog trenutka nismo definicali u našoj post funkciji i baš zbog toga se i buni. Tako da ono što ćemo uraditi je da dodamo args koji će biti ovaj search shema. I ovo je super. I ja opet neću ništa da menjam. Ništa neću da popravljam još uvek. Ja sad pravim se da ja mislim da je ovo super kod, da sam ja popravio bug. Tako da ću sačuvati. I otići nazad na naš... Samo da li sam ja... Ne treba nam help. Eto. Otići ću na naš Swagger. I refreshovat ću stranicu. Da probamo mi to ponovo. Ajde da vidimo šta se tu dešava. Evo. Pišemo od 0 do 10. Napišemo mi tu prvi i kliknemo execute. Šta se desilo? Evo, dobili smo nešto. Ovdje je 0, 10, prvi. Mi smo ovdje nešto dobili. Samo ja da pogledam kod, ja sam mislio da ovo nećete radi. Aha, dobro. Headers tu, to je okej. Dobro. To je radilo igrom slučaja. Ja sam mislio da neće. Ali dobro. Bitno da je radilo. Sad ćemo da se vratimo. Dobili smo naravno neke podatke nazad. Vratit ću se nazad na kod da pogledamo šta se tu dešava. Evo ovako. Čisto da bi mogli da proverimo šta se tu desilo. Evo da uradimo print. Jedan print u Pythonu. Gdje će da uradimo, evo, baš me zanima da li šta će nam vratiti. Ja mislim da će nam vratiti da je ovo samo dictionary. Ali, ajde da probamo samo da printujemo headers. Sačuvamo to. I sada ću pokrenuti u ovom terminalu naš projekat, čisto da bi vi vidjeli ispis. Evo, pokrenemo devil. I super. Evo, sada smo pokrenuli naš projekat. Kada se vratimo na naš Swagger i kliknemo ponovo, naravno, 0, 10, prvi, kliknemo execute. Ovdje smo dobili nešto. Dobili smo naš output, ali sada mi želimo da vidimo šta smo mi dobili našim printom. Tako da, evo, nazad na ovaj kod. I ako pogledate ovdje, da, dobili smo order dict, page i per page. Što je ok. Kako je naš kod radio, meni i dalje nije jasno. S obzirom da u ovom dictionary-u koji smo sada printovali, mi treba da izvodimo search. Ali sad ćemo skontati zajedno. Ne to. Tako da, ajmo opet da se vratimo na API search.py. To je zato što ovaj parametar iz
headera koji smo sada printali treba da dohvati search parametar, search vrednost, to jest vrednost koja se nalazi u ovom searchu. I ako se ne nalazi, to je prazan. E, da. Evo zašto je ovaj kod radio. Po defaultu mi trenutno u headers u ovoj toj tu u tom tu tom tu dictionaryu tražimo parametar search. I ako taj parametar ne postoji, mi ćemo vratiti prazan string. I računamo da je taj prazan string naša pretraga. Tako da, kada smo potražili prazan string, mi dobijemo zapravo sve rezultate našeg searcha ili ti sve rezultate naših blogova. I zato smo i dobili neki rezultat, zato se nije kod pokvario. Ali ono što nama ne treba. Ne treba nam da vadimo to iz headera, jer kao što smo vidjeli kada smo uradili print, to naš search parametar ne postoji u headerima, jer smo ga prebacili u request body. Tako da ćemo to vaditi iz ovog args. Evo, za svaki slučaj da bude jasno, ja ako isprintam args, sada ćemo uraditi ponovo. Vidjet ćemo šta se tu nalazi, vidjet ćemo da se tu nalazi naš parametar search koji smo poslali. Zašto je bio dobar primjer, ja sam se zbunio, ali poenta je da vaš kod ne mora uvek da radi ako nema erora. Imali smo funkcionalnost koja je dobro napisana, nije imala erora, ali to ne znači da je dobro radilo. I mi smo dobili neke rezultate, ali to ne znači da smo mi to očekivali. U ovom slučaju je ispalo tako da ja dobijem taj blog post i baš sam radio search i nisam provjeravao da li sam dobio više blog postova, da li sam dobio i prvi i drugi itd. Tako da, da, to je, po meni je super što se ovo desilo. Ajmo sada da isprintamo args. I pošto sam malo pre pokrenuo init, ništa se nije desilo ponovo da ne bi čekali, ja ću pokrenuti devil. Samo vratit ćemo se na naš browser i tu ćemo opet pokrenuti ovo. Imamo 0 i 10, ovo je onaj headers što smo malo pre isprintali. Sada želimo da isprintamo ovo i kad kliknemo execute, da, opet dobili smo, ali kao što vidite, tražili smo prvi, ali po naslovu, ali ovdje je naslov drug blog, što to nije nešto što smo mi tražili. Pošto naš generalno trenutno u bazi imamo samo dva bloga koja postoje, ali mi nismo tražili pretragu i nismo trebali da dobijemo ovaj drug blog. Da smo malo pre bolje pogledali podatke, možda bi ishvatili na vrijeme, ali dobro. Ovako je dobro proći. Ja lično volim kada se dese stvari koje su nepredviđene, pa zajedno možemo da prođemo kroz nešto i vidimo kako to funkcioniše i kako ih rešiti. Tako da, eto, printovali smo args, ajde da pogledamo šta se nalazi nazad u tom argumentu. Ako pogledamo ovdje, imamo order dict. Imamo dictionary koji sad sadrži naš search koji je prvi. Odlično. To je ono što je trebalo se desi. I ne treba nam više print. Ono što želimo sada je da dodamo ovdje umjesto headers. Mi želimo da uzmemo args. Odakle možemo dobiti ovaj search. Naravno, ako ne postoji, opet će biti ništa i vratit će sve. I query ne menjamo. Ja mislim da, s obzirom da nismo menjali ime ove promjenljive, query radi isto kao što je radio. Blog.select, gdje je blog published, naravno želimo sve blogove koji su javni, i naslov bloga sadrži taj search param. Ne mora da bude potpun, može samo da sadrži deo. Ovaj deo sortiramo po autoru, pa možemo, nije bitno.
lakše je čitati kad, mislim, lakše je čitati. Lakše je videti neke stvari kada je sortirano na neki način. Pa zbog toga to ovo stoji, ali mislim da bi posle samo ovaj query, pošto ćemo ga još dodatno zakomplikovati, mislim da ćemo izbaciti taj order, da nema potrebe. Vidjeli smo kako radi, vidjeli smo kako ga koristimo i za budući kod odavde ćemo ga izbaciti, zato što bit će tu još dodatnih stvari. Ok, sada vadimo iz args.get i evo opet probamo, sačuvamo. Sada ću opet pokrenuti u drugom terminalu koji vi ne vidite. Da, danas šetamo jako puno levo-desno sa brauzera na kod, pa onda nazad na brauzer i tako dalje. Ali želeo sam da, mislim želim, da vam pokažem kako da rešite neke stvari i ne samo da vam dam kod koji radi. To je super kada vi gledate kod i onda probate sami, naravno greške uvek postoje, greške se svima dešavaju. I onda ne znate šta ćete sa njima. Tako da zbog toga danas ovako radimo. E, sada, s obzirom da smo tražili ovdje prvi, kada se spustimo dole, sada smo dobili samo jedan blog koji se zove prvi blog. I evo da probamo samo da dobijemo onaj drug. Ja mislim da nije case sensitive, tako da jest, da. Dobijemo drug blog. Bez obzira što smo napisali malo d, on je prepoznao naš drug blog, tako da je to super. Mi smo dobili sada samo opet jedan koji je drug blog. Odlično. To je naš search, ali kao što vidite ovdje sad imamo ove headere koje vraćamo za paginaciju koje smo pokupili, to je sve super. Ali mi, ja tu želim, mislim, ja sam tu želeo pored tog naslova da ubacim još neke malo stvari, još neke malo sitnice, pa da vidimo kako ćemo mi sa njima, ništa komplikovano. Tako da evo za sada ću ja izaći odavde i vratit ću se u našu šemu searchpy. I šta mi imamo? Evo, ako pogledamo nazad na naš kod, na naš swagger, i šta sadrži naš blog? Naš blog sadrži autora, naš blog sadrži neki sadržaj, samo sekund, ali ja to mogu ovako da označavam. Naš blog sadrži neki sadržaj, naš blog sadrži neki title, slag je isti kao title pa ga ignorišem. Datum, pretragu po datumu možemo da ubacimo, ali ja trenutno nisam ubacio, ko želi da se igra s time, može da proba sam. ID nisam ubacio, to je, mislim, nećemo ubaciti, zato što kada radite sa blogovima pa ne morate da znate, kao korisnik sajta, ne morate da znate i nećete znati koji je vaš ID vašeg bloga, zato ne radimo pretragu po ID-u. I image je neka tamo slika našeg bloga koju ne moramo opet da se sećamo koji je ovo URL. Tako da ono što ćemo mi uraditi, napravit ćemo jednu pretragu sa istom logikom kao i sada, samo što ćemo moći da pretražimo blogove po autoru, po sadržaju i po naslovu. Po naslovu već imamo, tako da dodat ćemo po autoru i po sadržaju. Da bi to uradili, mi prvo moramo da promenimo našu šemu. Da bi mogli da dobijemo te podatke. Tako da vratimo se na šemu. I šta nama treba u šemi? Evo, ovo više neću zvati search. Nazvat ću ga title i to će opet biti string. Imaćemo neki content koji će isto da bude fields.string. I sada da bi pretražili po autoru, s obzirom, ako pogledate, evo otvorit ćemo,
otvorit ćemo blog, ne blog, baj. Lakše je onda zapravo ovako. Lakše je da se vratimo na Swagger. I da, evo, može i ovdje. A ako pogledamo autora, mi vidimo da je to zapravo polje koje je nested, što znači da u našoj šemi mi vučemo još jednu šemu, a to je šema usera. I tu se nalaze svi njegovi podaci. Sada ćemo pokazati jednu, da kažem, caku, kako mi možemo da baratamo s time. I ono što nas trenutno zanima, iskreno možemo pretražiti po bilo kom polju, moći ćemo pretražiti po bilo kom polju od ovih, od autora, ali eto, mi ćemo pokazati primjer za email zato što je najlakše. I to je nekako naša identifikacija po kojoj možemo da pretražimo. Nemamo nikakav username trenutno ili nešto slično da bi mogli da pretražimo po tome. Tako da koristit ćemo naš email kao identifikaciju koju možemo da znamo. I sada kada se vratimo ovdje. Kada se vratimo ovdje i otvorimo naš Searchpy. Odlično. Tu ćemo... Ne API, nego nam treba šema. Searchpy. Ta šema, tu smo ubacili content i želimo da uradimo još jednu stvar. Ne, to da rajkodiraš. Tu želimo da importujemo from freeknit.shemas.user import user shema. To smo već vidjeli kada smo pravili blog i mi želimo tu da dodamo još autor je jednako fields.nested i to smo isto vidjeli kada smo pravili blog i ovdje ćemo reći user shema dump only jednako true. Ovo je sad naš autor i imamo našu gotovu šemu kako to želimo da odradimo. Kada izađemo odatle i sekund. Dobro. Kada izađemo odatle i vratimo se na naš moj blog API Searchpy. I sada mi našu Search šemu dobijamo svašta još nešto dodatno. I evo sada šta mi možemo da uradimo. Pošto se ovo više ne zove Search, nego nam treba tri puta. Evo, kopirat ćemo. Ups. Ja ne vidim ništa, malo je pao mrak. Da, i kamera se zatamnila. Nema veze. Sekund, samo da uključim svjetlo. Sada je mnogo bolje. I vidim tastaturu i vidim šta kucam. Odlično. Imamo naš title, koji zovemo title. Imamo naš content, koji zovemo content. I imamo naš autor, koji ćemo zvati, mislim, koji zovemo tamo autor u šemi. Odlično. Trenutno ove podatke ne koristimo za našu pretragu, ali potpuno nebitno. Mi ćemo da za sada samo isprobamo kako to radi, šta mi tu dobijemo i kada se vratim na Swagger, refreshujem sve. I pogledamo ovdje, imamo description i imamo ovdje ovako naš sad JSON, naš za poslanje
requesta i imamo naš autor koji sada. S obzirom da je autor naša nested šema, ono što ćemo sada da uradimo je da napišemo autor koji je nested, koji će sadržati polje email, koji je admin@example.com, to znamo da je validan email koji postoji. I ovdje ćemo reći prvi i sadržaj će biti prvi. Ja mislim da postoji. I ne, ovo je sada, ovo ću kopirati s obzirom da će nam trebati posle. Evo, dobili smo neki error. Kaže search param is not defined. Ok, ovo sam slučajno zaboravio da smo promenili. Tako da ću se vratiti na kod. I zašto je to puklo? Zato što smo ovdje ostavili da tražimo search param, a ne da tražimo title, jer smo promenili ime. I evo, kad smo već tu, search blogs by parameters. Eto, to je samo opis, čisto da bude dobar. Ok, napravili smo da tražimo po title-u. I da se vratimo nazad na Swagger. Ajde da probamo ponovo. Kliknemo execute. I ok, sada smo dobili. Dobili smo, evo ga, naš autor koji je nested, koji sadrži email. Imamo content i imamo title. Ali ovo bi dobili sve jedno, iako smo koristili samo ovaj deo, nismo radili ništa sa ove dve promenljive. Tako dajmo mi nešto zapravo da uradimo s njima, da ih ne bi ubacili za džabe. Vratimo se na kod. I šta sada želimo da uradimo? Želimo da uradimo jednu interesantnu stvar. Prošle nedelje sam vam pokazao, to jest poslao link za Pivi dokumentaciju. Ja mogu ponovo naći. Mogu ponovo naći, čisto da pošaljem ponovo u chatu da vidite šta tu sve možemo da radimo i može da se pogleda koje su nam sve mogućnosti. Naravno danas pokazujemo još jednu od mogućnosti, evo su. To su query operatori sa kojima, evo, šaljem je u chatu. I da bi bilo na snimku, otvorit ćemo je u browseru, ovdje. Znači ovo je URL i ovo su neki operatori koje možemo da baratamo sa njima kad radimo query. Mi smo prošle nedelje koristili ovaj contains, sada se nastavljamo na to, ali danas ćemo koristiti i end. Zašto? Zato što želimo da da tražimo usera koji sadrži, to jest da tražimo blog koji se poklapa sa parametrima koje smo mi tražili za search opciju autora, sadržaja i naslova. Tako da danas nam je ovaj operator bitan. I ono što radimo kad implementiramo ovako nešto, imamo where blog published zares blog title contain, da, blog.title contains title. E sad, da li, ajde ovako, blog published and blog title contains title. Ja ću ovako malo polomiti kod čisto da bi bilo čitljivije. Ovdje ćemo staviti još jedan end. I ajmo ovako. Ne tu. blog.content.contains.content. I još jedan end, blog.author contains author.
Ok. I sada tu imamo select gdje je blog published i blog sadrži ovaj naslov i blog sadrži ovaj sadržaj i blog sadrži ovog autora. I evo, sklonit ćemo ovaj order by da ne bude zabune. To nam ne treba. Sačuvat ćemo ovo. I ajdemo sada mi da probamo to. Vratimo se na Swagger. Query operatora ćemo ugasiti. I evo, refresh za svaki slučaj. Try it out. I vratimo ovo naše prvi i naš autor koji sadrži ovaj email, kliknemo execute i nismo našli ništa. Zašto nismo našli ništa? Nešto smo zabrljali. Možda i nismo zapravo, ali samo sekund. Možda se ne nalazi. Ok. Zato što mu je... Aha, sadržaj je tekst prvog, a ne sadrži reč prvi, zato nismo dobili ništa. Ok. Pretpostavio sam, zato sam i obrisao prvo. Ako ovdje kucamo reč tekst, sada će raditi. Ok. I evo da ukucamo drugi. I sad ja ne znam, ovo, ja mislim da je ovdje isto tekst u sadržaju njegovom. Nije, ok, očigledno nije. Obrisat ćemo ovo. Aha, nije drugi, nego je drug. Tekst. Ok, mogao sam da izlistam sve blog postove pa da pogledam čisto zbog testiranja, ali eto, stoji mi negdje u pozadini glave samo dok se setim. Ok, dobili smo. Ali, jednu stvar, to je finalna stvar za danas, ja mislim, smo zaboravili. I namjerno sam je zaboravio, naravno. Čisto da bih vam pokazao. Ako sada izbacim, na primjer, ovaj content i kažem execute, na, ipak ću dobiti. Ok, ja sam mislio da ovo neće raditi. A, znam i zašto će raditi, tako da je okej. Okay. Da, znam i zašto će raditi. opet je sličan problem, mislim sličan problem, slično je rješenje kao što je bilo malo pre. Uporno zaboravljam na to, tako da evo vratit ću se na kod pa da vam objasnim uopšte šta je bila ideja pa ćemo zajedno nešto testiramo. Šta sam hteo? Mi trenutno tražimo search šemu kada ne pošaljemo nešto iz te šeme i pokušamo da ga dobavimo. Ako ne postoji, mi ćemo mu staviti da je prazan string. U našem slučaju to radi. Zanima me ono što želim da testiram. Lakše mi je da testiram sa contentom. Zanima me kao prvo da li će ovo da radi, da nema defaultnu vrednost. Iskreno nisam ni probao. I kada se vratim na kod i obrišem naš content, kliknem execute, ok, nije našao ništa. Zašto? Zašto nije našao ništa? Zato što ovo ovdje ima ko zna koju vrednost i kada se to ubaci ovdje, mi ne dobijemo, naravno ne dobijemo blog koji želimo. Ono što sam ja zapravo mislio do sada dok nismo testirali ovu scenu sa defaultnom vrednošću, ono što je bila moja ideja je da uradimo ovako partial jednako true. Jesi tako piše, ja sam zaboravio. Veliko to.
partial jednako true. I onda, u stvari ne piše se to tu, izvinjavam se. E, onda čak i da pošaljemo, ovo smo već koristili, čak i da pošaljemo polovičnu šemu, naš prihvatit će je. Ja sam mislio da neće raditi kad pošaljemo nepotpunu šemu u ovom slučaju, ali očigledno radi. Tako da, ovo nije loše ubaciti i dalje za svaki slučaj. Baš zbog toga što možda se desi da ako ne pošaljemo ništa, ako pošaljemo prazan JSON bez ovoga, evo da probamo zajedno. Znači, obrišemo ovo i obrišemo defaultne vrednosti. U stvari ne, defaultne vrednosti nam ostaju. Znači, obrisali smo partial true i vratimo se nazad na kod i pošaljemo jedan prazan JSON. Zanima me šta ćemo dobiti. Da, dobili smo sve blogove. Ok. Ok, očigledno ta situacija radi, samo što ja mislim da je i dalje pametnije, s obzirom da ne šaljamo celu šemu, iako imamo neke defaultne vrednosti ili nešto, da imamo partial jednako true, da on može da prihvati. Ne znam, u nekim situacijama se možda desi da vam ne radi kada ne šaljete kompletnu šemu, pa je bolje da imate da može da prihvati parcijalnu šemu. Tako da, to je otprilike to. To je bilo u planu. Znam da je bilo jako puno skakanja levo i desno. Da je bilo jako puno pričanja možda o zašto neke stvari ili malo testiranja, malo namernih grešaka. Zato i nemamo danas više sadržaja da bi ovo lepo moglo da slegne. Malo smo još više zakomplikovali ovaj query da vidimo šta je još tu moguće da radimo. Naravno, mi sad ovdje radimo pretrage. Ono što je super, što ne moramo da koristimo sva tri parametra za pretragu, zato što u bilo kom trenutku ovaj, ako ga ne pošaljemo, će biti prazan. I naravno da može bilo koji blog da se poklopi sa tom vrednošću i samim tim da vrati blog koji smo na primjer samo pretraživali po autoru. Vidjeli smo kako bi poslali jednu šemu koja je nested i da, to je otprilike to za danas. I vidjet ćemo se sljedeći put, samo da vratimo search šemu za šimu. Tako da, hvala vam na prisustvovanju i vidimo se.